Dobar dan, dragi prijatelji. Danas ćemo da pravimo đuveč. Za to su nam potrebne sledeće namirnice. Znači kvalitetno meso. Ja sam se opredelio danas za junetinu. Junetina iseckana od buta, znači iseckana na kockice. Treba nam zatim povrće. Osnova, 1-2 glavice crnog luka, beli luk, šargarepa, zatim paprike. Bez paprike ne može da bude đuveč. Opredelio sam se za ove crvene mesnate paprike, oni su dobrog ukusa i onako dobre teksture. Zatim nije loše i jedan plavi patlidžan da se stavi, 1 ili 2 paradajza, malo sitne paprike, treba će nam ulja da propržimo luk i papriku i naravno pirinač. Začini još vegeta, so, biber. Prvo ćemo da očistimo luk, crni luk, beli luk, papriku, plavi patlidžan, da operemo, da očistimo, da iseckamo i da propržimo. Prvo ćemo propržiti znači crni luk, a zatim i papriku. Onda ćemo dodati meso malo da se prodinsta i kasnije potom ostale začine i sastojke. Pa krenimo. Oprao sam crni luk, očistio, oprao, evo isecko jednu glavicu, sad ću i drugu i onda ide na ulje da se prži. Crni luk se prži, iseckan je sitno i prži se na ulju. Prvo se stavlja crni luk da se prži, zato što on mora da otpusti svoju slast i onda jelo slastnije. Zato se mnoga jela prave sa prvo proprženim belim lukom. Sa crnim lukom. Znači prvo se proprži crni luk za mnoga jela, pa se onda stavljaju ostale namirnice. Jer onda tako jelo slastnije. Dok se crni luk prži, stavio sam ovde u sudoper ove divne crvene paprike. Ima ih dosta i sad ću njih da perem i da svaku seckam. I kako svaku iseckam, tako stavljam da se prži zajedno sa crnim lukom. Paprike se uperu pod mlakom vodom ili hladnom, svejedno, i onda se iseku ovako u tanke trake. Tako, sitnije, tanje trake, onda se bolje isprže. I onda ih stavimo sa crnim lukom da se prže. Da vidimo luk kako stoji. Mora da se meša da ne zagori. Kad poprimi žućkastu boju, onda je gotovo. Počeo sam da ubacivam papriku, da se propržava zajedno sa crnim lukom. Znači kako koju papriku perem i iseckam, tako ubacim da se prži. Treba jedno 15-20 minuta da se prži paprika i luk, ali mora na umerenoj vatri i da se meša stalno da ne bi zagorelo. Pa ćemo onda da ubacujemo ostale sastojke. Paprika se krčka, stavio sam svu papriku i luk i to se sad već propržili, krčka se, sada stavljamo začine. Znači jednu kašiku začina C ili vegeta ili nešto slično. Zatim ćemo da stavimo jednu kašiku soli i malo bibera.
dosta. Kasnije ćemo stavimo sitne paprike. U stvari stavit ću malo ove tucane ljute paprike. Tako. Da se to promeša. Mora stalno da se meša da ne bi zagorali, pogotovo kad stavimo pirinač. Ovdje sam očistio jednu šagarepu i beli luk, sad ću to da iseckam i to ću da ubacim isto. I poslije toga ubacujem meso. Iseckana šagarepa i beli luk su ubačeni. I meso je tu. Lepa junetina. Odbutana kockica iseckana na sitnije kockice. Onda se lakše skuva. Otprilike vam treba kilo paprike, kila junetine. I ovo ostalo povrće za ovu količinu đuveča. Ovo se lepo krčka. Evo i meso je poluskuvano. A sada ćemo da ovaj paradajz i plavi patliđan što sam ga oprao, sad ćemo da iseckamo i da ubacimo isto da se krčka. Ubačen je i paradajz i plavi patliđan. U principu sad su ubačeni skoro svi sastojci. Sad ćemo da promešamo i pustit ćemo da se još malo krčka. I kad se ukrčka, onda ćemo dodati pirinač. U međuvremenu sam dodao jedan krompir. Evo vidite, iseckan je na kockice. Nije loše malo i krompira, ne preterati s krompirom, ali nije loše ni malo krompira dodati. To se sad lepo krčka. Pogledajte vi koje je to bogatstvo sastojaka. I mesa, i povrća, crni, beli luk, krompir, paprika, plavi patliđan, paradajz. Sad nek se krčka još jedno 20-30 minuta, pa ćemo onda dodati pirinač. Vrlo lepo krčka. Još jedno 10-15 minuta pa ću dodam pirinač. Ovo se lepo krčka. Sada je vreme da se sipa pirinač. Jedno na ovu količinu, jedno 350-400 grama pirinča će biti dovoljno. Ne treba preterati sa pirinčem. I još ćemo sada naliti vode. Jednu čašu ovako preko pirinča. I šta sad da vam pokažem jedan trik. Ako pirinač padne dole, a ne mešate, on će da se zalepi za dno i onda ćete imati veliki problema, možda zagori jelo. Znači u ovoj fazi samo ga ovako malo raširimo po površini. Evo, ako ništa više. Pošto je jelo dovoljno gusto, on za sada neće pasti na dno. Samo ćemo ovako da ga poklopimo i da pustimo da se kuva jedno
10-15 minuta. Pa ćemo onda tek da mešamo. Da vidimo kako stoji jelo. Znači kuvalo se pod poklopcem. Sad ćemo skinemo poklopac. Evo vidite, pirinač je polukuvan i nije pao dole, kao sam rekao. Sada ćemo da promešamo dobro. Kad počne da se meša, mora stalno da se meša. Jer pirinač, kao i svaki skrob, hoće da se zalepi za dno posude i da jelo zagori. Znači to morate biti vrlo oprezni, kad tako nešto kuvate na umerenoj vatri obavezno, ne na jakoj temperaturi. Sada ćemo da mešamo, sad moram stalno da mešam još jedno 10 minuta, a posle toga jelo ide u rernu da se zapeče. Kad mešate, mešajte do dna, obavezno da se ne uhvati na dnu, da ne zagori. I obavezno mešajte drvenom varjačom, kao ovo. Ne nikakvim metalnim predmetom, kao kašikom nekom metalnom i tako nešto, jer ćete da izgulite dno šerpe. Zato drvenom varjačom. I mešajte do dna polako. Kad kuvate testo, kad kuvate pirinač, krompir, nešto s brašnom, uvek morate da mešate. I to na tihoj vatri. Ovo jelo je dosta zahtevno, zato što ima dosta posla oko njega, ali je veoma ukusno. Još malo, pa ću da ga stavim u rernu. Ovo jelo je skoro gotovo. Znači ono već sad može da se jede. Ono je skuvano. Ali da bi bilo još bolje, stavit ćemo ga u rernu da se još malo ukrčka i zapeče. I to u ovoj šerpi za koju sam govorio u nekom od prošlih videa, kako je zgodna, kako u njoj može sve da se pravi. Ona ima svoj odgovarajući poklopac. Sad ću da ga stavim i sve zajedno onda ide u rernu. Evo, stavim poklopac. I sad to sve zajedno ide u rernu da se još malo ukrčka. Evo, ne znam da li se dobro vidi. Stavio sam jelo u rernu sa sve poklopcom zajedno. A jedno još 15 minuta s poklopcem, a onda ću posle toga skinem poklopac pa da se od gore zapeče. Evo ga, đuveč je gotov, na stolu je. Evo vidite kako se lepo korica uhvatilo gore, zapeklo se u rerni. Vidite. Sad ćemo da sipamo, tek je izvađen iz rerne. Malo ćemo i da ga promešamo. To je bogatstvo ukusa, bogatstvo sastojaka, bogatstvo mirisa i lepo je da se vidi. Svež đuveč.
Pa izvolite, prijetno.